Projekat Ekogenijalci do sada je realizovan u svim osnovnim školama na opštini Čukarica, njih 17, kao i u 8 u Rakovici. Sada je na redu i opština Palilula. Prva škola je Jovan Popović, a oni koji su zajedno sa čitanjem i pisanjem naučili još jedan važan zadatak, bili su upravo prvaci. Deca su saznala ono najvažnije. Prvo da je naša planeta u opasnosti, drugo šta su obnovljivi, a šta neobnovljivi izvori energije. Ova edukacija i ulaganje u decu u godinama koje dolaze doneće benefite i rezultate, to se neće desiti danas ili sutra, zato što ova deca na jedan lep način, prijemčiv njima, potpuno kreativni način, stvara im se slika koliko je važno da čuvamo našu životnu sredinu, koliko je važno da pravimo uštede i da ne rasipamo električnu energiju i koliko je bitno da u budućnosti oni imaju svest o energetskoj efikasnosti i koliko to znači za našu opštinu, za naš grad, sutra za našu zemlju. I na jedan lep, kreativan i dostupan, zanimljiv način mi im približavamo koliko je to važno i zahvaljujem se ovim divnim ljudima koji ulažu ono što je najvrednije što imamo, a to jesu naša deca, to je najveći potencijal. Ideja projekta je da se deci objasni da redovno rade one najjednostavnije stvari kako bi doprineli očuvanju energije. Ono što su naučili je da ne ostavljaju vrata frižidera dugo otvorena, da kada kuvaju poklope šerpu, da zavrnu slaminu dok peru zube i uvek vade punjač mobilnog struje kada napune telefon. Kad je reciklaža u pitanju, deca mnogo toga već znaju i spremni su da odvajaju i papir, da odvajaju limenke, da odvajaju čep za hendikep. Znači, deca već imaju tu svest, a svi znamo da od dece sve potiče. I kad je zaštita životne sredine u pitanju, da je najvažnije da edukujemo decu. Deca ta znanja uvek prenose, a projekat Ekogenijalci nastavlja svoju misiju širom Srbije i to sve zahvaljujući društveno odgovornim kompanijama. Pomoć je ovoga puta stigla od preduzeća Fabrika Hartije Beograd.